Srbija je četvrta zemlja u Evropi, a 11. u svetu po GovTech indeksu zrelosti tehnologije u javnoj upravi koju utvrđuje Svetska banka. Kako smo to postigli? Pa pre svega, zahvaljujući zakonu o izmenama i dopunama zakona o elektronskom fakturisanju. Inače, od 1. januara razmena e-faktura biće u potpunosti obavezna i u transakcijama unutar privatnog sektora, čime će proces prelaska na novi, moderni način rada započet u maju ove godine biti završen. Sistemi e-fiskalizacije i e-faktura obezbedit će velike količine podataka, tako da će njihovo povezivanje omogućiti resornim institucijama da efikasno nadziru poštovanje zakona, posebno kada je reč o privredi koja posluje i sa fakturama i sa fiskalnim računima. O e-fakturama razgovaram sa Vukom Delibašićem, on je savjetnik ministra financija i profesorom doktorom Ljubodragom Savićem sa Ekonomskog fakulteta u Beogradu. Dobro jutro i hvala što ste došli. Dobro jutro. Evo da kažemo, ostalo je još samo 3 dana do obaveznog uvođenja e-faktura za pravne subjekte. Da li je privreda spremna na implementaciju i ima li možda još otvorenih pitanja? Sistem je spreman, privreda je spremna. O tome najbolje svedoče brojke. Mi smo prešli 7 miliona izdatih faktura od 1. maja. Tačnije sa jučerašnjim danom 7 miliona 103 hiljade. Izdato je samo jučerašnjeg dana 56 hiljada elektronskih faktura. Što je najznačajnije, 1/3 ili više od 1/3 tog broja čine razmena faktura između privatnog sektora, što znači da se privatni sektor uključio. Svi oni izdavoci faktura iz privatnog sektora koji imaju veliki obim izdavanja faktura već su u sistemu. Ostao je jedan deo privrednih subjekata da se uključe koji izdaju fakture u frekvenciji nekoliko faktura nedeljno, čak možda i nekoliko faktura mesečno. Uključenje na sistem je vrlo jednostavno. Nalozi su otvoreni, potrebno je samo da zakonski zastupnik sa elektronskom identifikacijom ili ličnom kartom sa čipom aktivira svoj nalog. Nalog je i sama platforma je podešena prema korisniku. Tu su polja koje se popunjavaju, tu su padajući meni i opcije. Jedna faktura može da se za minut, dva napravi i pošalje. Narodna skupština Republike Srbije je 9. decembra usvojila predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o elektronskom fakturisanju. Šta te dopune podrazumevaju? Pa te izmene su kontinuitet našeg već dvogodišnje komunikacije sa privredom. Mi smo uradili veliki broj izmene na samom sistemu za koje nije bilo potrebno menjati zakon u smislu prilagođavanja određenih funkcija, otvaranja novih opcija, a ono što je bilo potrebno urediti zakonom uređeno je sada. Najznačajnije izmene su tako što su izuzeti ona fizička lica koja nisu obveznici poreza na prihode od samostalne delatnosti i prihode od dobiti. Tu prvenstveno mislimo na zahteve malih poljoprivrednih gazdinstava koji su zahtevali da budu izuzeti iz sistema, pa smo im izašli u susret. Jedan deo transakcija dodatno je izostavljen od obaveze izdavanja elektronske fakture, kao što su transakcije bez nadoknade, kao što su transakcije koje se odnose na javne prihode, nadoknada sudskih troškova itd. Pojednostavljena procedure izdavanja evidencije PDV-a, ali ono što mislim da je u praktičnom smislu najznačajnije za privredu, u isto vreme su urađene i određene izmene zakona o porezu na dodatu vrednost i omogućeno je, pošto u novom sistemu vi nemate mogućnost da antidatirate fakturu. I vama se, recimo, zakup za novembar izdaje tako što faktura glasi sa nekim datumom u decembru, pa smo mi omogućili privredi da taj odbitni PDV, na primjer iz te fakture koja se odnosi na zakup, može da koristi u svojoj poreskoj prijavi za novembar, bez obzira što je ta faktura sa datumom 2., 3. ili 4. decembar. I konkretno kada govorimo, profesore, o prednostima, šta su najveće prednosti uvođenja e-faktura kako za državu i privredu, tako i za čitavu ekonomiju? Pa i za građane. Pa mislim, ima više prednosti, ali samo da kažem da je ovo samo jedan deo e-uprave. Ja moram da priznam da sam vrlo prijatno iznenađen. Naprimer, nedavno smo bili susreli se sa koronavirusom i razmišljao sam kao i svaki građanin kako će taj sistem funkcionisati, imajući u vidu prethodno iskustvo koje smo ranije imali. Na moje veliko zadovoljstvo sistem je funkcionisao jako dobro, zahvaljujući upravo činjenici da ste mogli preko e-uprave da zakažete termin, da to ispoštujete i da to uredite efikasno. Iste druge stvari, na primjer, dobijanje izvoda iz matične knjige rođeni, nekad vam je trebalo da uzmete godišnje, ne baš godišnje odmor, ali jedan dan da biste čekali u nekoj, da kažemo, tamo instituciji gde se to izdaje, sada to možete lepo zavaljati u fotelju, elegantno da zatražite zahtjev da dobijete na kućnu adresu. Dakle, iste stvari se dešavaju ovde i mislim da su to ogromne prednosti za privredu. Samo zamislite neko vreme u kome su ljudi imali čitave službe koje su emitovale fakture, koje su pratile
Posebno je teško bilo pratiti. Sada imate e-fakturu u kojoj vi kada se registrate u sistemu imate pre svega pravnu potvrdu da ste ušli u pravni promet. Ne može niko da vam kaže da kasnije sa fakturom ja to nisam dobio. Dobio si, to znamo. I imate mogućnosti da pratite šta se dešava sa fakturom, da li postoje neki problemi. Imate dakle dokaz da je ona u pravnom smislu dobro onako prema zakonu izdana. Je li tako? Onda to pojednostavljuje, ubrzava proces. Onda imate, što se tiče PDV-a, to je možda jedna od većih dobrobiti e-faktura. Kako se to kaže u saopštenju Ministarstva financija, ako se poklope znači, fakture na dan, vi dobijete povraćaj poreza za jedan dan. Zakonsko rešenje je sada 45 dana. Dakle, mnoge dobrobiti koje, da kažemo, ima privreda, ali i građani koji rade u toj privredi. Pojedine zemlje su uvele e-fakture, neke su još u procesu implementacije. Koliko će Srbiji to značiti? Da li ćemo imati prednost kod stranih investitora u tom smislu? Pa ja bih rekao, pre svega je to važno za naše građane. Naravno, strani investitori su sastavni deo naših života i poslovanja u Srbiji. A i na moje iznenađenje, onako tražeći informacije kako se to dešava u Evropi, vidio sam samo da je mali, jako mali broj zemalja je ušao u ovaj proces. Iako je još 2010. godine Evropska unija donela odluku da pređe na sistem e-fiskalizacije e-uprave, pa 2020. godine u digitalnoj agendi podsjetila države do 2018. godine. Oni su imali obavezu da pređu na e-fakturu. Nažalost, neki otpor postoji. Srbija, na moje veliko iznenađenje, ali prijatno iznenađenje, prednjači ovim zemljama i to je, kako da kažemo, jedna dobra stvar koja se nama dešava. Mi uvijek nekako se poredimo sa Evropom i uvijek mislimo da je Evropa prednjači. A evo, neko je ipak razumeo da je to nešto što je važno za Srbiju. Za strane investitora je veoma važno, oni ipak dolaze iz nekih zemalja koje su u pravnom smislu dobro uređene. I mi smo kao zemlja ponudili mnogo toga stranim investitorima i, hvala Bogu, oni su prisutni već od 2014. godine donošenja zakona o stranim ulaganjima i dolazi sve više stranih investitora. To je samo jedan korak napred, ali rekao bi korak u dobrom pravcu u kome se celokupan način poslovanja olakšava. Kada mi čitamo ankete stranaca šta misle o Srbiji, upravo su ranije ukazivali na tu neku sporost, tromost administracije, gubljenje vremena po šalterima, razne neke druge stvari. Dakle, sada smo sa ovom e-fiskalizacijom apsolutno im izgubili taj argument iz ruku i to je jedna očigledna korist, rekao bi, i za strane, ali i za domaće, ali još jedna da ponovim, pre svega za građane Srbije. Gospodine Delipošiću, u najavi se pomenula takozvani GovTech indeks zrelosti tehnologija u javnoj upravi koju utvrđuje Svetska banka. Po tome mi smo četvrti u Evropi, 11. u svetu. Šta u stvari taj GovTech indeks znači, šta on podrazumeva i koliko je toj poziciji našoj zapravo doprinulo uvođenje e-faktura? Pa, to je jedan vrlo kompleksan indeks koji se računa na bazi 16 indikatora. Cela analiza obuhvata 198 zemalja u svetu, pa je samim tim taj naš rang četvrti u Evropi, 11. na toj listi od 198 zemalja, može da se vidi koliko je to veliko dostignuće. Između ostalog, spomenuli se strane investitore. Oni takvu vrstu objektivnih ocena jedne ekonomije vrlo prate. Tako da ovaj GovTech indeks je indeks Svetske banke i on može na neki način biti jedan od i pokazatelja i stranom investitoru da dolazi u zemlju gde postoje efikasni servisi. On se prvenstveno odnosi na digitalizaciju državne uprave i na tu efikasnost obavljanja servisa prema privredi i građanima. Sistem elektronskog fakturisanja sigurno doprineo. Doprinele su brojni digitalni servisi u celokupnoj javnoj upravi Srbije, ali sistem elektronskog fakturisanja nije samo digitalizacija u oblasti elektronske fakture. On će omogućiti i drugi niz servisa koji mi već pripremamo. Znači, mi povezujemo sistem elektronske fiskalizacije i sistem koji već postoji u upravi carina. To će omogućiti zajedno sa sistemom elektronske fakture modul za poluautomatsku PDV prijavu. Projekti na kojima se već radi su elektronska otpremnica, elektronska akciza i želimo da zaokružimo ceo jedan poslovni ciklus i omogućimo maksimalnu automatizaciju procesa koje se tiču javne uprave i privrede. Da li je i samo privreda generalno prepoznala prednosti koje će dobiti uvođenjem e-fakture? Pa mislim svakako najveći deo privrede i najveće preduzeće koje su već u sistemu i već ga u potpunosti koriste su videli vrlo brzo i svi oni koji će se tek nakon 1. januara uključiti u sistem.
To je jedna automatizacija, to je jedna pravna sigurnost, to je nepostojanje više papirne evidencije, lakše izveštavanje, lakše pretraživanje, isključivanje mogućnosti greške koja se odnosi na fakturisanje i u svakom slučaju podizanje jedne efikasnosti koja nije samo efikasnost fakturisanja, nego i ubrzanje procesa naplate u privredi, procesa naplate privrede od države, tako da u svakom slučaju jako veliki broj benefita će korisnici sistema imati prilike da se uvere da postoje. Profesore, kako objasniti maloj privredi zašto je za njih važno uvođenje e-faktura, jer veliki sistemi su svakako dobro upoznati sistem? Ja mislim da će mala privreda lakše preći na ovaj sistem. To su ljudi koji imaju nekoliko zaposlenih ljudi. Pa posmatrate samo to iz ugla troškova. Dakle, vi više nećete. Ili imate nekog čoveka, obično su to bile, da kažemo, devojke ili žene koje su nosile neke razne papire, u razne institucije. Sada ćete to naravno moći da radite sve elektronski. Sve što je zapravo na liniji smanjivanja ukupnih troškova, ubrzavanja procesa, da kažemo, poslovanja je jako dobro došlo. Naravno, bit će nerazumevanja, još uvijek ima, pa mi moramo kao građani da razumemo da ponekad neke stvari ne shvatamo dovoljno, bit će početni teškoća. Ali ovo bi rekao bi da je korak u dobrom pravcu za sve nas i što se pre naviknemo, bit će jako dobro. Još jednu stvar koju sam moguće izostavio, nisam rekao, pruža se prilika dakle, i državi i građanima, da imamo mnogo transparentnije poslovanje, da jednostavno možemo da imamo uvid kako se troši, na primjer, novac građana Srbije. S obzirom da je uključena, i sada je bila uključena, znači država, odnosno državni sektor, sada prelazimo na celokupan sektor, dakle, kao što možete da pratite fakturu sa raznim izveštajima, raznim mogućnostima koje postoje, svako od građana će moći da se uveri, da vidi zašto novac odvaja, kako to funkcioniše, kako se troši. Da ne moramo čekati da kažemo one godišnje izveštaje. Možda to još uvijek nije zaživjelo, ali to je put u dobrom pravcu. Ja kao građanin zaista i kao profesor fakulteta moram da priznam svaka ta vrsta olakšavanja naše funkcionisanja, izbjegavanja provođenja sati pred šalterima, čekanja nekih uverenja, gde smo vrlo često zavisili od neke administracije, gde naravno nikad nije bilo dovoljno ljudi, a negde i kad je bilo, to ljudi nisu jednostavno radili. Sada se to objektivizira, sada to funkcioniše ili bi trebalo da funkcioniše, ja verujem da hoće, na jedan mnogo jednostavniji, efikasniji i bolji način u krajnjoj liniji za sve nas. Dakle, ono što svakako možemo da zaključimo jeste da privreda sada ima određenu vrstu pravne sigurnosti, preglednije poslovanje, zato što se upravo sve nalazi na jednom. Tako je, jer više nemate onu mogućnost. Zamislite, ja znam kad sam došao na ekonomski fakultet, prvi neprijatan susret, tako mogu da kažem, popunjali smo neki šev obrazac 20. Bilo je pitanja koje su bilo nelogično, da pita zanimanje roditelja. Neko svako napiše po nešto, za statistiku onda vas neki tamo činovnik vrati, a to nije u redu, a onda red ispred vas ima 50 ljudi pa se vrate. Dakle, ako te stvari uporedimo sa ovim u kojoj sedite negde u nekoj kancelariji, malo ne morate čekati u kancelariji bilo gde, gde pišete neki, izdajete neki dokument, pratite ga preko računara, preko mobilnog telefona, to je sjajna stvar. Mnogo mu hvala na razgovoru i na ovim objašnjenjima. Hvala vama na pozivu. Hvala vama. Gosti jutarnjeg programa bili su Vuk Delibašić, on je savjetnik ministra financija i profesor dr. Ljubodrag Savić sa Ekonomskog fakulteta u Beogradu.